Šta ti najviše ovdje nedostaje? Struje najviše. Struje? Struje. Nekako grdno, bez struje, nema šta ni da se vidi, nemaš da imamo. Ovo malo solarno, ova panela sam kupio prije 3-4 godine, ne znam. To može da se napuni telefon i pomalo sijalica. E sad neki agregat su mi iz Elektroras iz pazara, jeseno su mi dognjali jedan agregat, te smo bacili televizor. Evo, 2022. godina je sad. Evo, u Beograd je možda televizor kod vas stigao prije 100 godina, ne znam kad je televizor izmišljen i to. A kod mene 2022. uveče Božića, znači, tad je prvi put televizor u moju kuću zasjajao.